Pozdrav za svima, ja sam ZZOBRA i dobrodošli u novu epizodu Fortnite. Mislio sam da ovo nikada neću reći, ali igramo danas Fortnite. I za početak ajmo da odigramo jednu brzu igru. Ja protiv mog karaktera, igramo papir kamen makazi. Znači, ako ja dobijem njega, morate baciti like. Ako on dobije mene, mora se subscribe-ujete. Ono, morat. Tako da ajmo da odigramo. Nerešeno. Ajmo opet. What? Ja ne namještam ovo. Kako? Ajmo. Pobedio me. Nažalost, morate se subscribe-ujete, stavio sam papir, on makaze, iseko me. Subscribe-ujete se na kanal, idemo u igru. Evo me sada sa Gagijem. Gagijel, dobijam ovu rundu? Dobijam. Gde idemo? Hoću da nađem auto. Okej? Čaj, aj ovako, da se dogovorim odmah. Ili ćeš voziti ili ćeš gori, ono, ne more oba dva. Ne, a? Ču da vozim, okej? Ili ja vozim? Aj ti, vozi, ti imaš položan, ja nemam, ja ću biti gori, ovaj nosač. Ajde, gde? Aj, ovaj sveti. Pa gde? Evo ga vamo, bolan! Pa gde si ga označio? Evo ga ovdje, spred meni. E, nisam stigao. Ja ću da uzem stvari, joj neke pa ti dođi. Evo auto, evo tu auto, aj povez tu, aj ovo povez pa me dođi pop, aj ti imaš. Šleper lik vozi! Pusti šleper! Jel to ti voziš? Jel zabra, mene će satrat ovaj! Neće. Ali ima ovaj auto, ne može ovaj da se vozi. Blokiran, Iber sokna mu blokirana ovdje. Ne vidi ovaj, ovaj ovdje. A Iber sokna mu blokirana i to mi je ovom. Šta radiš bre ti? Duži da to kupam. Šta točiš bog te? Stam da se natači. Oooo! Pumpa, jel? Jel pumpa? Vidi ovo! Pa kako mi je volko skinuo? Ja pršćem. Jesi zapalio bar pumpa? Jesam, sad ću ja. Jesi ga napunio ako ništa? Napunio sam! Gde ima auta? Ajmo! Imamo jednu misiju, da nađemo auto, imamo lazy lake. Okreći! Vama, ovo moje. Dobro, nosi. Pa gdje će ovaj bi na lamo? Kad je napravljen ga nos. Pa ovdje svi automobili lokovani. Pa to sam ti rekao ja. Pa što sam sleteo ovdje? Pa... ne znam. Po, what? E, uzeo sam shotgun i izbacio mi ga iz inventara. Mrš! Idi gasi. Ja imam gas cat. Imam sniper, dobro imam sniper. Ne brate, pukao sam ko zvečka. Eto ga! Jedan health! Imam jedan health! Spasio sam te! Hvala, evo ti ovo. Ja mislim da nam ide lik. Ne zanijem, imam jedan health. Evo ti još! Zapali grad! Obuci nešto baš kratko. Gdje je? A da, napuni on shotgun, super brat. Si ga završio? Jesam. Jesi ga ubio? Da ga završi. Pa ko pljuje onda ovo? Pa on. Aj, bog ti. Metke, a boga mi ni materijale. Aj, lagano. Diži. Eto me srećo, stani. Ima neki kanister tamo, nešto, neka, okrug neki. Ovo. Diži me bre, šta ti? Ej, ovo može se vozi! Eto me! Oooo! Vidi ovu! Vidi ovu pedalinu! Aj, upade! Upade, vidi ovo što viriš! Alo, viri ti glava! Neću ja voz... ne znam ga napun! Aj! Sjeo sam! Vidi ovo, kako ludilo! E, ne ide u napred! A, ja promenio sedište! Ajmo! Ne ide naprijed. Ovo drift, vidi ovo drift. Putom. Gle koja driftarica, ljudi! Bacite like za drift! XP coin. Kako te... ajde mačke, oduše mi mačke! Gde su ti mačke? Pozi ga drito tu lijevo! Eno i dole, plivaju! Da ih gazimo! Ajmo da ih gazimo! I kako beže? Ajmo! Ne u vodu! To je to bre. Ez. Ovo je bilo laganin. Pravim se da sam banana. Ovo su prvi igrači koje sam danas ubio. Koje su ubio za njih 3 mjeseca. E, a ubio si ono... Rocket Launcher! Daj mi rakete ako imaš. Može se peca riba. Ne rade. Iiii, ništa nisam upecao.
Šta ti je konj? Ajde malo ću ja voziti, aj sjedaj. Ajde vozi ti, ja ću pozadnji da... Ja ću da vozim skuter pozadnji. Nešto, neće, neće! Ajde, može, može, guram ga ja skuterom, ajde. Biće su stavili auto, gledaj ovo, možda... Moj auto! Da ga bijem! O, digao sam ga! Digao sam ga u vazduh! Gde? Auto, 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 Gagi! Auto nam dolazi! Oooo! Mrš kući, bre! Mrš kući! Gori vatra! Ma ne gori, bre! Nek ide sve! Kako sam ih zapalio, e! Vidi Lambo! Lambo? Aventador! Aventador! Puni ga, puni ga. Ček, ima, daj mi municije za R. Nemam! Ajmo. Nema goriva. Gagi, nema goriva. Puni ga. Stani, stani. You are low on fuel, fun gas cannon. A kako da ga metnem? Pa turi ga samo. Ne, pa ne da ga pljuskaš, ej! Vidi, punim, šuti! A puni se, dobro. Vidi, vidi. Prskaš mu gume, ali ajde. Ja malo da ga podmažem na bolje. Vidi ovo što radim. Ajmo, ajmo, može, stani, može. Stani, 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 stani! Vidi koji gaz! Daj neke bandaže za auto. Gle kako piči auto, brad. Vidi ovo, ovo je stvarno Aventador. Kažem Lambo. Če mi je puška, nije metak. Čest, čest. Čest plate. Čest plate. Čest plate. Može i ovo da se vozi, Gagi. Ovo što ti šleper da voziš. Aj, ako te treba ne. Stani da se, da se posjećemo, može. Dođi. Čekaj, samo da naspijem, jes čuo? Ajde, ajde. Ne! Ne! Aaaa! Beži! Stani! Ko je jedan? E, vidi drop! Jel to drop padao? Sam susreo bombu, sam sam sebi bacio. Boost! Boost, bro! Nije to drop, to su oni vanzemaljci. Ovo su ljudi, ja vidi gazim. Kopuća! Da ih gazimo, dođi da gazimo ljudi. Čekaj, čekaj, samo da se najedi. Dobro sam skor, treba mi pomoć, Gagi. Pogađaj ju, Gagi, pogađaj. Pogađaj me, Gagi. Pukao sam! Dobra, ti si na auto! Dobra, ja sam mrtav. Meni kažeš, mene gazi automobil. Mark je, a taksi. Što radi ovo, bok ti? Auto me ubio. U, tamo se pucaju, vidi, vidi to. To se lig puca sa botovima. Mislim da je vreme da ga mu pokažem. Neko me puca, neko me stvarno puca. Da, da, ona je bot. Kakav headshot! Skloni se iz moje livade, dečoče. Zlatan ovaj punjeni shotgun. Da li uzeti zlatni punjeni shotgun? Lik je tu. Ajmo da se pravimo da sam bot i da ga pojurim sa... Sa botovima, onako da ga pojurimo ko debil. Botovi su ga ubili! Ne mogu da verujem! Botovi su ga zapravo ubili! Oooo! Šta se dešava ovo? Kako meljem ove ljude? Ono mi treba, ono mi treba. Ne znam ko me gađa. Ne, ne, došao mi je neki pro, brate. Došao mi je neki pro u igru ovde. Ne, uzeo mi je stvari koje sam ja teo, daj. Mnogo sam spor bio, šta da radim? Šta, spor sam, okej, spor sam. Nisam igrao ovo mjesecima. Nemoj samo da mi pišite u komentarima, je Zobara loš si, jer stvarno treba mi nešto da mi podigne samopouzdanje. Tako da pišite mi, super si Zobara, bravo, svaka čast. Tako nešto mi pišite. Mnogo sam se uspaničio i onda sam postao spor. Ne, ne, brate, bio je pogodak. Ono je bio pogodak. Ne može niko da mi kaže da nije. Ne, ne, gađa mi iz ove druge strane. Pa da, naravno da je napravio sandvič lik iz od mene. Oooo! Nice! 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 Ne znam šta radim, ali sam ubio dosta ljudi. Kako je dobro bilo!
Ljudi, to je bilo to od ove epizode, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, bacite like, subscribeite se na kanal, nabijte najbolje majice na svijetu na www.zzobra.com. Vidimo se u sljedećem klipu, od tada, subscribe. Gazer iz YouTube-a, gazer iz YouTube-a, gazer iz YouTube-a, gazer iz YouTube-a, gazer iz YouTube-a.